Rajo Simonović iz Podgorice i Alen Kotorić iz Tešnja, Bosna i Hercegovina. Rajo kreće prvi u timu Snežana Đurišić. Poznaćeš me, Haris Džinović. Prva pesma. Ovde je Rajova drugarica. Vi ste nam već bili pre par krugova, tako? Jesam, jesam, bila sam, da. Da, bila moja sestra, biću vremenu, pa ja ne znam ko još. Kolegija. Kolegija, tako. Dobro. E, da vidimo kako je on sa Snežanom ovo pripremio. Još malo. Ako poslije dugih godina zaboraviš ime moje, a ja sam na svijetu ostane, godine će da nas spoje. Poznaćeš me i po mraku, po pjesmama i meraku, a ja tebe po ljepoti što ne prolazi. Poznaćeš me i po mraku, po pjesmama i meraku, a ja tebe po ljepoti što ne prolazi. Ako sam dobro razumeo, vi nastupate zajedno? Jeste, mi smo kolege i radimo često baš zajedno. Ozbiljno? I u Crnoj Gori i ovde u Srbiji. Aha, da dopunjavate se ono, jel? Poznaćeš me i po mraku, po pjesmama i meraku, a ja tebe po ljepoti što ne prolazi. Poznaćeš me i po mraku, po pjesmama i meraku, a ja tebe po ljepoti što ne prolazi, što ne prolazi. Hvala Rajo, iz Podgorice se prebacujemo za Tešanje Bosne i Hercegovine. Alen Kotorić nam dolazi. Ovde se nalazi drugar harmonikaš i drugarica iz takmičenja Anastasija. Zdravo! Šta je s kosom? Sad opet drugačija kosa. Svaki po drugačiji. Jel' tako? Tako je. 20. Ne znam to, a? Jeste. Halid Bešić, prva pesma, spremio sa Viki. Od jeseni do jeseni, sve u meni za tobo zazeleni, a ja pa mislim na tebe. On poluje pet nedelja, podela osam, evo pet postelja, a ja lud pa mislim na tebe. Desetine kad ti je godina, isto toliko mi je tamnica, jedna od druge je dušo hladnija, jer iz svake mi zima izbija. Dvadesetine kad ti je godina, isto toliko tamnica, jedna od druge je dušo hladnija, jer iz svake mi zima izbija. Bravo, Viki, zadovoljna, pratno zadovoljna, glasova još uvek nema. Krećemo dalje. Rajo Simonović iz Podgorice, Marinko Rokvić i kad me svi zaborave. Druga pesma, malo brži ritam, to je inače izvodite ono svadbe, proslave. Jasno, to je standardna pesma koja se peva. To se ono, zna se uvijek ide, ali tako? Veselje. Veselje. Voli me uvek kao sad, i kada ne budem mlad, i kada dani ostave na mome licu tragove, me svi zaborave, nemoj ti
Dobro, šta je njegov fah? Ko su mu omiljeni pevači? Ove koje trenutno peva, to najviše voli, tako da mislim da mu dobro leži. Aha, neki put se ne uklapa baš to ono što se najviše voli da mu iz opevanja, ali možda najviše osjeća ovakvu vrstu muzike. I to što kažeš, najviše osjeća. Jer ima bakšiša? Ima, ne želimo se. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Hvala Rajo, idemo dalje, ponovo Alen Kotarić dolazi u timu Viki Miljković, najlepšu haljinu večeras obuci, Asim Brkan, pesma koja nije, koliko se ja bar sećam, skoro izvađena, možda grešim, ali u posljednjih par godina ja se nešto ne sećam. Najlepšu haljinu večeras obuci i moj prsten stavi, nek vista je na ruci. Upleti u kosu, ružu bijele boje, želim da upoznaš roditelje moje. Upleti u kosu, ružu bijele boje, želim da upoznaš roditelje moje. Sana vrata i nosi radost životu moj. Svi te moji očekuju željno, od večera stoji tvoj dom. Svi te moji očekuju željno, od večera stoje. Malo im je lakše ako pogledaju prema žiri i vide da imaju za sada po dva glasa obojica. Da. Samo da ne deluje to destimulativno na njih ako vide da fale glasovi. Sa tobom sreća usana vrata i nosi radost životu moj. Svi te moji očekuju željno, od večera stoji tvoj dom. Svi te moji očekuju željno, od večera stoje i tvoj. Za sada desna strana glasala 3-3, leva strana Marija Bosanac, sada ništa. Publika kaže jedno, ali mi ovde vrednujemo šta je žiri rekao nakon ovih izvođača i pesama 3-3. Da, ja sam još malo sačekala, ne bi se nešto desilo. Ali dobro, Baraž je izvestan kada su u pitanju ova dva momka, tako da pozdravim ovaj posljednji takmičarski par. Raje Simonović, Podgorica, Crna Gora, znamo da je Sneža sa tobom radila. A što se tiče dvojke, Alen Kotarić, Tešanj, Bosna i Hercegovina. Pozdrav naravno i za tebe, za Tešanj. Pa boga mi, čini mi se ovaj aplauz malo govori u tvoju korist. Iako je 3-3, obojica će ići u baraž, to smo već rekli da posle četvrtog kruga je to tako. Ali ovde je interesantno, jedna strana žirija u koju ja gledam, desna je dala glasove za oba kandidata, leva ni jedan glas. Ovo mi je sad... Ovo je stvarno interesantno i mislim da televizijski gledalci sad čekaju da čuju obrazloženje jednog tima i drugog tima. Od koga da krenem prvo? Ajde, krenut ću prvo. Šta su ovo timovi, ja? Pa ne znam, pa ne, oni tako, je, tako ispada, mislim, hvala sad kako gledamo. Hvala na informaciji, Popoviću. Pa nije, ceco, znači, nego... Samo tam... da kažeš kako se zovu timovi. Aha. Timovi se zovu... Svetlo i mrak. Svetlo, tim svetlo i tim mrak. Evo, ajde, Svetlana, kad si se prva javila, obrazloži ova tvoja dva glasa. Pa ja sam dala glas, ja znam kako Rajo peva. On iz kruga u krug nekad
savršeno, nekad manje lepo, ali svakako ti si standardan pevač i uvek si raspoložen, uvek si nasmejan, trudiš se, boriš se, imaš podršku od mene. Što se kandidata broj dva tiče, Bekuta, ćuti. Ćuti. Što se kandidata broj dva tiče... Tiho, Miran, bre! Ali ne, korektno, vedro, veselo, toliko od mene. Dobro, Đole, tiho, tiho, samo tiho, molim vas, hoću lepo da čujem svako ko priča. Izvoli, Đole. Ja faulove koje ste imali opravdavam umorom. Čekanja... Kojim umorom, Đole? Nemoj, molim te. Ajde, bre. Pa daj, nemoj, čekanja, vidi se, trudite se da izvučete iz pete, ali to nešto ne ide. Međutim, neću da zaboravim prethodne krugove gde ste bili odlični. Što se mene tiče, uvek sam vam davao glasove, jer tako, tako je. Oseća se umor. Proklizao si, čak si ogrebao grlo u jednom trenutku gde nije, ali ne posustaješ ti i guraš to dalje i ne daš uopšte da te ništa isporemećuje. Nije umor, nego alergija, kad je Rajo u pitanju. Šta god daje, vidim da nešto lifa, razumeš? Znači da nešto tu ono kao nije okej. Dobro, drugi kandidat. Greh bi bio da ne dam glas za nekoga ko je do sada pokazivao... Drugi kandidat. A drugi kandidat... Ja sam rekao, ti si meni David Patrick Kelly, glumac, slab sam na to, potonači kao da si mu brat blizanac i ti meni imaš dobru energiju, sladak si. Koliko si visu? Možda 1,70 m, tako. I ovaj isto tako. Čega? Tako da mislim, greh bi mi bio da mu ne dam posle svega što je pokazao u ovom takmičenju glas. Bosanac je rekao na prošlom paru da postoji varijanta gde negde ovo, ono, levo, od 600 kruga, siguran sam da ni ja neću više progledavati kroz prste na ovakve stvari. Ali ovo je peti krug, smatram da treba dobijete šansu i da date sve od sebe. Dobro, Mili. Pa šesti krug je finale skoro, bre, čovjek. Nije, nije. Deveti krug je finale, da kažemo gledalcima. Imamo šesti krug, sedmi, osmi je polufinale i deveti je finale. Izvoli, Mili. Pa znaš šta, meni je sad drago da sam dao glasove zato što bi ispali obojice. A dobro, ne bismo dozvolili da ispadnu. Nema šans. Nema šans. Šta izvodiš? Rajo, ogromna razlika između fenomenalne prve pesme. Pazi, Đinovića, ja moram da ti kažem, kad pogledamo ovako unazad, kogod je krenuo, vrate, on se to slomio. Manje više. Neko je negdje prošao. Ti si tako dao jednu divnu energiju u toj pesmi i toliko si bio nekako prisutan i i nasmejan. Znaš, tako da je tačno je to bilo. Ja sam bio siguran, u drugu pesmu ćeš oduvaš. Daj, molim te, reci mi, šta se desilo kod tebe u glavi između prve i druge pesme? Znači, šta, ja sam prisutan sve vrijeme, što se toga tiče. Ogromna razlika. Što reče gospođa Snežana, izgleda da ova alergija dobro utiče na nas. Nešto se... Ova lipova šuma oko studije. Da, zašto, nisi ti... Ne mogu protiv toga. Nisi ti pevo netačno, nego si se izgubio iz pesme. A u prvoj si bio 110%. Tako da, to mislim da bi trebao izanalizirati i da ti se to više ne dešava. Zato što ako možeš, nije to ni umor, ni alergija. Pa ne, da je alergija u pitanju, Mili, onda i prva pesma bi bila loša, verovatno. A nije, onda nema veze. Tako da nema veze sa energijom, alergijom, izvini, nego jednostavno samo nešto kod tebe u glavi se okrenulo. A pevo si tačno, nije to ništa tebi nepoznato ili ti ne možeš. Nego jednostavno samo u tebi. Mislim da bi trebao na to da obratiš pažnju. Drugi. Za u buduće, drugi kandidat. Gledaj, dobro, jednostavno dobro, ali meni je, na primjer, slabije nego prošli put. Hvala. Slabije nego? Prošli put. Boga mi, dobro. Maru, izvoli. I kandidat broj 1 i kandidat broj 2, nedovoljno, neatraktivno, bezvoljno. I ako gledamo sada, na primjer, prethodni par... Ako je Nikolina dobila recimo 3, koja je bila u Cecinom timu, oni su trebali da ispadnu sa -3. Dobro ste pevali, tačno, i šta s tim? Ništa. Dobro, Bosanac. Drage kolege, kratko, jasno, nije to to za ovaj krug. Jedinu malu sugestiju za ovog visokog od 1,70 m. Ne pjesme sa rasponom. Prva pjesma bila odlična.
čim se doče po druge pjesme, sve je kao i prošli put bio problem. Prva pjesma odlična, druga pjesma nije valjala. Za koga priča? Za dvojku, dobro. Ana? Ne, gore. Ne. Rajo, eto, sve su ti rekli, ne bih da te dalje opterećujem svojim negativnim komentarima, ali ne. Prva pesma je bilo jako slatko i sad ja kažem, jao, super, odavno nikad nismo zapravo ni čuli, ja mislim, ovu pesmu Najljepšu haljinu večeras u Vuci. Kad u onom delu gde si ostao sam, gde je trebalo da poentiraš, bilo je prilično nesigurno. Dobro. I tu ja shvatam da ti zapravo imaš štofa, ima svega, ali nema sigurnosti, moraš znači još da pevaš, još da se takmičiš, još ne znam bilo šta. Ne znam da li ti uopšte pevaš. Ja bih rekla da... Pevam, ja radim, ali došao sam na inekcijama faktički snimati. Pa čuje se da nešto nije bilo dobro, ali baš mi... Dobro. Ali dobro, imaš šansu u baraže, evo, Saša će tu da reši ovu enigmu. Koliko je njih sa tri glasa prošlo do sada? Koliko hoćeš. Pa mnogo više, mnogo više. Pa prošlogodišnji pobednik nam, ja mislim, nikad nije ni imao šesticu, pa pobedi dečko. Jeste. Ajde, bogati. Pa dobro, i Hifa tu radi. Ajde, bogati. Da kažem, Đorđe, Hifa nego je radila publika koja je glasala preko kom trejda putem telefona. Hifa, Hifa. 20 glasova po jednom broju i dečko. Čeka, Đole, bre, šta ja... Đorđe, Hifa. Ej, Bosanac, nemoj ti, molim te. Daj da čujemo, da čujemo Viki, molim te. Sve su rekli ovi koji nisu poznavaoci, a poznavaoci nisu potrebali ni govoriti. Kad smo kod te Hife, mnogo Hifa više radi kod Bosanca nego što je radila kod nekih kandidata. A kad smo tako da imamo... I to je opšte poznato. Ne znam. E, Viki vas nije prekidala, nemojte da je prekidali. Tako da... bolje da ne pričamo o tome, da tu temu ostavimo po strani. Publika će reći svoje i publika govori svoje, a što se tiče toga, Nermin je imao šestice i to na jedvite jade. E, bilo tako? Da, imao je. Neću više da se uopšte ubeđujem, raspravljam i dokazujem. Mislim da, neću reći da su bili za šesticu, ali za četiri, ja govorim sada o Alenu, ne bih o drugom kandidatu, za četiri, možda i pet je bio sigurno. Čuje se da je to što je Ana rekla, bilo malo nesigurnosti u tom ispevavanju, i trema, i adrenalin, i sve to možemo da pripišemo tome, ali za četiri ili pet je sigurno bilo. Ali tu je poenta kandidata, baš tu gde sam ostane, tu je ili jeste ili nije. Ili nije. Nema trećeg, tu ne postoje. To je to. Dobro da čujem šta kaže... Nego ko gubi ima pravo da se ljuti. Uvek oni gubitnici se stalno nešto žale. Te za Džejlu, te za Nermina, te za pa ajde jednom ti budi pobednik pa nemoj se žališ. Žao mi je. Hvala lepo, doviđenja. Ajde ćeš bre, sedi. Neću više da sedim zato što oni koji gube stalno kukaju. To je uglavnom tako. Gubitnici samo kukaju. Nemaju ništa pametnije da rade. Dobro. Da čujemo... Šta publika tapše? Znači, publika tapše protiv Ane Bosanca i protiv Marije. Ne, Mariju ne mešaju ovo. Ja sam Džejlu spomenula, tako da je Marija takođe bila pobednica. I za Džejlu su se bunili, je li tako? I Džejla je nepravedno pobedila, je li tako? Dobro, Viki, kad tada još ti pričala, ja ću da ustanem i da odem. Izvini, Snežana, molim te, vraćam se, sorry. Izvini, Snežo, malo su me naljutili, ti si zaslužila da ja sedim. Hvala, Viki. Hvala, Viki. Ako kreneš, izađi napolje. Ne, da izađeš. Snežana je moja lutka i ja ću da sedim od Snežana. Čekaj, samo polako. Koliko, Viki, imaš godina? 48. Menopauza još... Ma kakva menopauza ću? Puno je snazi. Viki, moja generacija od Džemu Tito priča. Saša, si ti u menopauzi? Jeo, ja odavno. Da, izvoli se. Rajo, tačno ono što sam ti rekla na probi, evo, čuo si... I mislim da je ovo stanje koje bi trebalo dobro da te trgne, da razmišljaš, da uključiš i glavu. Ima alergiju, tačno je, promenila mu se malo boja glasa i verovatno je i to uticalo da postane nervozan i da tu drugu pesmu baš ne otpeva onako kako je pevao na probi. Molim te, u baražu daj sve od sebe, onako kako si pevao na probi, tako odradi, pa će direktor odlučiti... Srećno vam bilo obojici. Preko sutra, znači 8. maj,
ponedeljak Niš, 9. maj Novi Sad, 10. Beograd, što se tiče audicije u Srbiji, što se tiče Bosne i Hercegovine, 31. maj Banja Luka, 1. juni Tuzla, 2. juni Sarajevo i 5. juni Skoplje, Sitel televizija. Eto. Dakle, to su veoma važni podaci za sve vas koje očekujemo u narednoj sezoni, a večeras ovo bi bio kraj, bar što se tiče ovog dela, tako će da sledi Baroš, prema tome srećno svima. Thank you.